87-85, ipak je dobro, imali smo i 10 koševa razlike u finišu, ali neki pokušaj nisu urodili plodom. Najvažnije u svemu da smo osvojili bodove. Ja mislim pre svega da smo opet igrali lošu odbranu u drugom poluvremenu. Kad date 87 poena, to je dosta 87 poena datih je došlo. Trebali smo prvo poluvreme da damo puno više poena na one izgubljene lopte. Sve vreme smo bili stegnuti, pribojavao sam se ove utakmice, Stanisavljević i Mukanović su praktično bez treninga, odigrali ove utakmicu, umrtvili su nas sa zonom, nismo bili rastrčeni, kad god smo ubrzali, odbranili pre svega i ubrzali, pravili smo neku prednost. Mislim da je najbitnija pobjeda koja će malo da nas vrati iz jedne, ne kažem, loše atmosfere, ali loših treninga 7 dana, bez praktično najboljih igrača. Igrali smo lošu utakmicu u Obrenovcu i ova pobjeda je zlata vredna, imamo 2-0 protiv Šapca. Uđemo u neke mirne vode, pa postaćemo polako. Dobro, moramo kažemo, ne da bi sad opravdavali, ali čudna je bila sedmica za vama. Jeste bila čudna. Lutali ste se, ljakali se po salama. Generalno igramo sa 4 spoljna igrača, samo nema učinka još uvek ni svih ovih visokih igrača. Kao igramo sa četvoricom, ali nije to generalno. Sa malo igrača igramo i mislim da je to glavni problem. Da se još neko priključi, da neki malo doprinos, da ima neku sigurnost, da ima malo i ja više možda hrabrosti da pustim neke igrače u pojedinim trenucima, da očekujemo od njih nešto pozitivno. Sad stvarno ja nemam hrabrosti da uradim. Jedan razigran igrač nedovoljno? Pa nedovoljno, kažem, imali smo veliki problem tokom nedelje, ove unapred dobijene utakmice, svi su rekli to lagano, kao ove su najteže u principu, ja sam prezadovoljan pobedom pre svega. Čestitam, najvažnije ipak u svemu pobeda.